Ovde za ovim stolom sede moji prijatelji iz Udruženja književnika da proslavimo jednu veliku nagradu koju sam ja dobio od njih, a to je zlatna plaketa. Ja i Udruženje književnika pozdravljaju sve učitelje, sve nastavnike, sve profesore u našoj lepoj zemlji Srbiji. A među njima je i moja ćerka Anđela, koja predaje engleski jezik u školi Pavla Savić. U vašu čast i u čast Udruženja književnika reći ću jedan od monologa koji govorim u skandinavskim restoranima, u Udruženju književnika, na drugim važnim mestima, u mom klubu Bora Stanković, nekom velikom. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni, a iz tog monologa vidjet ćemo kako se završila ljubavna avantura čuvenog Nitkina. Moj brat Katilo, moj brat krvnik, moj brat nikad sreću da ne vidi, što me oženi, zarobi, što me ne pušti da idem u svet da se idem. A on nike, dom, kuću, ženu i djecu da gledaš i da paziš. Ne skitaj se brejne krvi zašto može da te ubije. Koga bre da ubije? Za mene bre da ubije? Pa, iako me ubije, zar je ovoj kakav život? Stambolke, Redžepovice, žalna pesmo moja. Stani Redžep na put, a ja kude njuma. Ciganka me vodi, ciganka ustade na kapičik da pazi, a ja gore u odaji kude njuma. I toj ajdučki noga da ti ne šušne. Noć padnala, mesečina se spuštila, a ona, Redžepovica, čeka me. Lega na dušeci gola. Mladost, kapka, snaga, da cuneš pa da se zaplačeš. Ruke više glavu uljila, a crne fildiš kose na sve strane po jastuci rastorila. Gledao vrata kako bi me odmah sa svojim njojnim crnih oči opila i izjela. Čeka me i poje Rafistinde on alma beši alma tuj i samo tuj pesmu da mi poješ ko štambore. Mintan da skineš, grudi da ti puca, ruke više glavu da digneš, a kose na sve strane, takoj kao i ona, Redžepovica da si. A da me ne gledaš, jer vam mnogo teško će mi padne zbog ljuma. Ću se razbolim i nedelju dana ću bolove. Ne li me izdadoše, potkazaše, trenka me ufati na njojno mlado, zdravo, belo grlo. A stari Redžep iz dolatku gde se bio sakrija sa si sukani jatagana men poleteja. Ona videla, pisnala, brgo od sebe svilenu košulju skinala i drž za jatagan. A znaje se, nož svilu ne seče. I tako je. Ja živ, a njoma
njuma živu u golemu vreću vrzali i vladnu i mutnu moralu vrijeli. I da vam kažem još jednu pesmu koju je Rašo napisao i posvetio Stevi Rejčkoviću. Uzmite mi nebo i radosti zene, ali nemojte Dunav, rakiju i žene. Uzmite mi kuću, avliju i štalu i snagu mi verno, ali po sustavu, i ovce, i konje, i kravu, i štene, ali nemojte duvan, rakiju i žene. Uzmite mi slavu, ikonu sa zida, vatru iz ognjišta, ogledalo stida, i kuma, i druga, i prko sa stene, ali nemojte duvan, rakiju i žene. I Joyce-a, i Brahmsa, i Freuda, i Kanta, i Jesenjina, nežnog prevaranta. Uzmite mi krevet i tešku reumu i korake moje od uvek na drumu, i ruke i uši i celo mene, ali nemojte duvan, rakiju i žene. Eto neko, mogu ja da ujutro da vam govorim poeziju, ali dosta je. Pozdrav od tima i od mojih prijatelja iz Udruženja književnika. Svako dobro!